ajde sad, kad su već gotovi, je li to to? To je to. Malo je, ovde masnoća bila nejednako isečena. Aha. E sad, to je mašinski sečeno, pa je tako ispalo. Čvarak treba da bude ujednačen. Evo, ako recimo, pravi čvarak je meni bez mesa, zato što je sama masnoća, meso se okori, ne bude tako lepo, a čvarak mora biti hrskav, a unutra da ima opet neku mekuću, da ne bude tvrd kao kamen, a da ne bude ni gumenast, pa da bude, da ga ne možeš žvakati. Ajde sada da vidimo kako stoje stvari ove godine. Probajte, pa ćete... Da li ste nadmašili sebe ili ste podbacili? Sad ću da... Žmureći ću sada da izaberem neki čvarak, da ne bude sad da biram. Evo. Mogu da prođu, jel? E sada, vidjet ćemo šta žiri kaže, ostalo je na njima. Prošle godine je bio svaki isti. Istih dimenzija. Skoro. Ali ovo je ukus, je baš ovo, hrskavo, unutra mekano, topi se ustima, sklizne ovako, niz grlo.